je bio vaš najjači utisak na nedavno završenoj 44. Beogradskoj nedelji mode? Hajde da podelimo onaj najsnažniji, a zajednički. To je bila revija dizajnerke Vesne Milošević, koja je izazvala oduševljenje publike u sali u Belexpo centru. Reč je o kolekciji koja je prikazana na večeri otvaranja, Carica Milica i Sjaj Manasije. A za ovu reviju modna kreatorka je dobila blagoslov manastira Manasija i sertifikat Ministarstva privrede za umetničko zanatsko delo. Vesna Milošević je ovoga jutra sa nama, a tu je i zaštitno lice, neću da kažem ove kolekcije, zapravo čitavog Vesninog rada, čini mi se godinama unazad, tu je i Milica Vukliš. Dobro jutro. Dobro jutro. Devojke. Dobro jutro. Vesna, jel se čovek zaustavlja, smiruje nekad? U tvom slučaju čini mi se da ne. Pa ja mislim malo se primiri posle ovako velikog, da kažem, rada. Ajde, i svega nije samo moda u pitanju, nego je i umetnost, i istorija, i vera, i sve nešto što sam htjela vezano za Srbiju da prenesem u kolekciju. Bilo je dosta rada i dosta detalja. Mm-hmm. Tako da, evo sad, malo uživam, malo se odmara, malo su tu utisci, fotografije, snimci, tako da ta i naravno. Ta inspiracija koja dolazi iz srpske tradicije i istorije, iz tih nekih možda najsvetlijih momenata, priča o despotu Stefanu Lazareviću koga su odgajile dve žene, jel? Kneginja Milica i mati Jefimija. Imamo zaista jednu dobru potku da potražimo ono što bi moglo i danas da nas usrećuje i da bude moderno i da nas predstavlja u svetu. I ne samo da kažemo na ovdašnjim nedeljama moda na kojima si prisutna već sezonama, ti u svetu stvarno bereš velike aplauze. Pa hvala, pa evo pre dve godine je bio New York Fashion Week, pre toga sam bila u Moskvi, umeđu vremenu preko Srbija Fashion Weeka bila je tu i Malta i svake godine po dve kolekcije. Sad sam htjela to u Beogradu da prikažem baš na nedelji mode Beograd Fashion Week, da ljudi zapravo vide, vezano je za Srbiju, vezano je za našu, da kažem, i baš istoriju i tradiciju i svi ti ornamenti kao na njenoj haljini, vezla sam kristale i to sam sama vezla, ne znam, tu su brokati, tu su scenske su bile haljine na reviji. Koliko to sati rada, vremena? Pa dosta. Ja sam godinu i po dana se bavim Caricom Milicom, pa sam prešla jedan korak više ka Manasiji i ka njenom sinu i celom tom dobu ornamentima, znači skidala sam sa manastira i sa, pa i da kažem, iz muzeja neke te bukvalno zapise i detalje koje sam mogla da utkam u garderobu, ali da bude moderna. Šest vekova Manasije poslužilo je Vesni ne samo kao ideja, već nekako čini mi se i manastiru da na drugi način bude vidljiv. Dakle, ovo je međusobna tebi pomoć u inspiraciji, a našoj religiji, veri i istoriji, dakle, za promociju u čitavom svetu. Moda ipak nekako dobija prostori, možda i više nego neke druge stvari. E, kada ste bili u Njujorku, a bile ste zajedno, je li tako, Milice? Da. Kako je bilo? Jesu te mnogo propitivali o našoj istoriji? Pa, u suštini, mi smo bili 7 dana, išli smo na Fashion Week. Da, vi ste se baš lepo proveli. Išli smo da snijemo i katalog i novu kolekciju i onda smo po ceo dan bili po najatraktivnim delovima New Yorka, na Brooklyn Bridge, u Central Parku i konstantno smo samo išli sa haljinama, nakitom, slikali se. Mi smo bili glavna atrakcija, jer Kinezi su nas pratili kao, nakon vidite, 50 Kineza koji ide se nama s fotoaparatima nas prati. Shvatili su da se nešto važno dešava u New Yorku. Da, tako da je bilo apsolutno jedan jedinstven događaj. Da. Ono što je, jesi li bilo u Moskvi? U Moskvi. Nije, tad sam bila sama, to je bio prijem, bukvalno. Ja, i sad sam izašla u tom ruskom elu i zaista jedan divan prijem. Znači, to je nakit je tad dominirao. I sa njima sam jednu veliku saradnju ostvarila. Tako da je sve to nekako dešavanje. Da kažem, ovo je ipak umetnost, ali je i komercijalna umetnost. Nekako bi bilo logičnije da mi razumemo da će Rusi bolje razumeti našu pravoslavnu tradiciju. Naravno, naravno. Ali i Amerikanci su odgovarali. Jest, fenomenalno su odgovarali. Odlične su kritike, znači svih njihovi mediji koji su tog trenutka tamo bili vezano za Fashion Week, objave su bile u toku noći kad smo sletali u Beograd, to je već sve izašlo. Znači, onda dobro u Srbiji, to sve polako dok su ljudi ukapirali gde šta, kako se dešava. Radi, trud su najbolji ambasadori. To je definitivno. Ja od kada te poznajem, a poznajem te od onih momenta kada ti još Fashion Weekovi nisu bili ni u planu. Sećam se da smo za jednu emisiju sarađivale, ja sam nosila Vesni nakit sa zadovoljstvom, stalno smo birale. Vesni nije bilo teško ni
da dođe pred emisiju, da se stvori, da donese, da ukombinuje. Neverovatna energija. Nekako sam... Dobro, ja funkcionišem kad stvaram i tad sam najsrećnija. Znači, dobro, imam i porodicu i decu i ja sam tu ispunjena. I oni su stalno sa tobom i to treba da kažemo. Pa dobro, ja se trudim da one osete sve to. Znači, od prvog dana da osete i backstage i sva dešavanja, da ne bi bile posle odrasle devojke i da pade u nesvest kad ide nekog poznatog na ulici. Što je generalno u Srbiji sada. Dobro, i on podržava. Jeste, naravno. Samo što kažem da generalno mene pokreće umetnost, pokreće me stvaranje i ja sam tad jako ispunjena. Jesi najsrećnija kad vidiš ideju ispred sebe? Ja, i onda se fokusiram na to i bavim se tom idejom i evo, bukvalno sad kad ovo sve izađe i kada su momenti kad vidim svoju reviju, skoro sam je tek videla kad sam dobila ovaj video što se malo prevrteo, tek onda vidim u stvari šta sam uradila. Da. Znači, jer ja u tom stvaranju uklapam video, na primjer, njega je radio Rade Santrač, on je fenomenalan, radi zvuk, znači van, i ukapirao je šta treba. Znači, ukapirao je taj deo venčanice srednjovekovne, muzika je važna. Da. Znači, zatim Šćekić Aleksandar radio video. Znači, gledalci su mogli u tom trenutku da vide u pozadini kako izlaze manekenke ogroman video koji ima veze i sa dvorom, i sa romantikom, i sa ružama, i sa konjima, i sa, znači, sve ne... Nije više, da, nije... samo nakit, da, i haljina, yes. Već nego sam uklopila celu priču, mislim da je sve to umetnost. Da. Naravno, generalno, storytelling, yes. na jedan modni način. Milice, uživaš li u ovom poslu? Verovatno u svakom tom segmentu koji radiš je lepo biti u modnom svetu, ali postoji nešto što malo više prija, jel? Kad ima i težinu. Pa, iskreno, ja uživam kad sarađujem sa nekim oko dizajnerima koji ti baš pružaju pažnju i naprave nešto što tebi prije da nosiš. I mislim, meni omljenu haljinu napravila Vesna i nosim je sad, idem na neki izbor za mis u Maleziju i nosit ću je, predstavit ću se tamo i sa Vesnim nakitom i njenim haljinama. I tako da prosto mi sarađujemo zajedno 6 godina, što je veliki period. Porasli ste zajedno. Bukvalno sam porasla zajedno i stvarno... Ja gde god odmah se pojem u njenim stvarima, svi u Bostonu. Da, evo, ja sam odmah, kako je Milica ušla, rekla sam, joj, želim ovu haljinu za neku priliku. Brokati, kristali, ali i ovi rukavi koji su krenuli od carice Milice, pa smo sad nastavili, ali mogu i razne drugačije svedenije varijante. Znači, ovo je sad malo onako... Ne, ja hoću da kažem, jednostavnost je lepa. Možda ovo nije svedeno, ali je jednostavno je ženstveno. Detalji su u pitanju. I onda su tu detalji. Evo, baš sinoć sam gledala hronološke krune moje koje sam ja radila. 2012. na Beograd Fashion Weeku, gde sam rukom Zlatovez je bio etnografski muzej. Nikad nisam o tome razmišljala. Generalno Milicu sam upoznala, Miss Srbije predstavljala se u Londonu i od tada kreće naša saradnja. Milion revija, gde god sam šta radila, uglavnom neke krune su bile. Znači, one su propratni deo mog rada. Valjda što je bila kraljica Margo, pa kraljica Ana, pa evo sad srpska, znači, sama istorija. Sama si sebe krunisala i ne znajući šta radiš. Tek što si znači, toga bila svesna. Da. Da, divno, mnogo mi je drago da ste poranile za naše gledaoce. Evo, ovakve priče, stimulativne, jake, energetski, sa ljudima koji ne odustaju od rada, bez obzira što tu malo sreće uvek ima, jeli, upleteno svoje prste, ali rad, trud i vera u ono što želite da predstavite i čime želite da se predstavite je dominantno. Mnogo vam hvala. Hvala. Mnogo sreće. Jel znamo šta je sledeća destinacija, gde putujete, jel idete zajedno? Pa ne znam, još uvek se rešava gde. Nima ponuda, tek još je sveže. Milica, tvoja sledeća destinacija? Idemo u Kuala Lumpur, pa u Guangzhou. Jedan je izbor za mis, drugo je izbor neko takmičenje u modelingu, ali u svakom slučaju... Mislim, Vesna negde fizički sa mnom, ali njeni modeli idu, da. To je to. Lepo si rekla. Nema šta da se doda za kraj. Hvala i vama što ste tu i što pratite Svitanje.